da vam kažem moje mišljenje. Kada postavite uličara da vodi Fudbalski savez i uličara koji vodi Fudbalski klub Crvena zvezda, vi ste doveli ulicu u fudbal i tu više nema konstruktivnog razgovora. Svaka kritika se smatra ličnim napadom i ugrožavanje plena koje su oni uzurpirali. Ti ljudi koje pominjem, koji vode i su vodili te institucije, oni su posljedica, a ne uzrok problema. Najveću odgovornost ima onaj koji ih je postavio na te funkcije. Njima dvojici je dao institucije sa kojih crpe moć da rješavaju svoje lične ili možda zajedničke probleme, koristeći uličare sa kojima sarađuju. Ono što je meni razočaravajuće i zabrinjavajuće čitajući ove poruke što ja saznajem za prepiske od vas, da je moja bezbednost bila ugrožena, a da niko iz državnih institucija mene nije obavestio. Niko iz policije, tužilaštva i sudstva. Znate, ja sam se vratio sa porodicom u Srbiju posle 18 godina. I posle 30 dana ja sam znao ko je ko i šta radi, a ne policija. Ovo je policijska zemlja i ništa ne može da se desi ako institucije ne okrenu glavu. Volio bih da neko da mi kaže iz državnih institucija da li je moja bezbednost i da je ugrožena.